Blagosloveni smo danas. Blagosloven je čitav ljudski rod, jer danas slavimo ono što se zbilo u Jerusalimskom hramu, kada je Majka Božija, Presveta Bogorodica, imala svega 3 godine. Ne zbog blagovoljenja Božijeg predobraženije pevamo u troparu današnjeg praznika. Danas, to jest na dan vavedenja, otkriva se tajna plana Božijeg. Otkriva se kakav je naum Božji o ljudskom rodu, o nama. Jer Presveta Bogorodica sa svega 3 godine uvedena je u hram i posvećena Bogu. Uvedena na mesto na koje je u hramu samo jedan put godišnje ulazio prvosveštenik da bi čitao molitvu za očišćenje, za izmirenje izabranog naroda sa Bogom. A evo, Presveta Bogorodica, s jedne strane dete, s druge strane devojčica, biva uvedena u svetinju nad svetinjama. Biva uvedena jer je ona predodređena da bude svetinja nad svetinjama, da bude mesto na kojem će se zbiti spasenje ljudskoga roda. Mi ljudi, čitav ljudski rod, ima slabost, ima nemoć, opterećen je gordošću kao izvorom svakoga pada i svakoga greha. I ono što je Bog pripremio da mi, gordeljivi, a gordost znači vera u to da možemo bez Boga, da možemo sami, da smo mi Bog. A evo, odredio je da mi takvi imamo šta da prinesemo Bogu kao zalog svoga spasenja. Imamo Presvetu Bogorodicu, toliko čistu i prečistu da može ući tamo gde niko ne ulazi i da preko nje može doći među nas, da može ući u maticu našega života, silazeći sve do krajnjeg našeg odstupništva, sve do ada, da može doći onaj koji je stvorio svet i koji je nas stvorio po slici i prilici svojoj, koji nas je stvorio da bismo bili njegova braća, da bismo bili učesnici lepota i radosti, punoće koju on ima. Ništa manje od toga je naznačenje zbog kojeg je Bog nas stvorio. Da nije tako, ne bi se odrekao svega svoga da bi se sa nama poistovetio kako bi nas opet zagrlio. Ništa nije ostavio samo za sebe. Nema ni trunke sebičnosti. Ništa nije sačuvao za sebe što nije postalo naše u njemu i u njegovoj ljubavi. Evo, podario nam je i Presvetu Bogorodicu da bismo i mi, kao uzdarje njemu, za ljubav njegovu, da bismo i mi imali šta njemu da prinesemo, i to je Presveta Bogorodica. Šta je suprotno gordosti kao izvoru svakoga zla, svakoga greha, svakoga promašaja, svakoga našeg posrtanja i našeg gubitka? Izvor je, braćo i sestre, gordost, samoljublje, slavoljublje, srebroljublje, a sve to
jeste jedno te isto, izraženo na više načina. To jeste osjećanje da nam Bog nije potreban, da možemo sami, da možemo bez njega, da možemo svojom pameću. To je stanje u kojem samo onda, kad nam ne ide kako treba, pomislimo, možda nam Bog može pomoći. A blagodarenje, slavoslovlje, slavljenje Boga, to je nešto što nam je neretko strano. Suprotno gordosti, ono što nas vraća našoj zdravoj prirodi, ono što nas vraća Bogu, što nas vraća sebi, jeste, braćo i sestre, smirenje. Smirenje koje se ne može steći bez sveukupne posvećenosti Bogu, što ne znači odustajanje od svakodnevnog života, od stvaralaštva, od kreativnosti, od brige za to da imamo krov nad glavom, da imamo postelju u kojoj možemo da se odmorimo i da imamo tanjir u kojem ima dovoljno hrane da se nahranimo. Posvećenost Bogu ne znači to o čemu nam svedoči i današnje evanđelje, u kojem vidimo imamo dve sestre. Jedna služi, prinosi sve što je potrebno da gost koji je došao u kuću, a to je sam Gospod, bude opskrbljen svim što je potrebno da se osjeća ugodno u kući. U domu dveju sestara, a druga sedi kod njegovih nogu i sozercava. Udubljuje se u tajnu ličnosti koja je tu prisutna. I žali se ova što služi, govoreći, ja sama prislužujem tebi, zamaram se, a moja sestra sedi kod nogu tvojih i ničemu ne pomaže. I Gospod odgovara, samo je jedno potrebno, nemoj da se trošiš na razne strane, na mnogo. I neko će pomisliti da je dovoljno da neprestano sedimo pored ikone Hristove i njega suzercavamo i da ne radimo ništa drugo. Ovde je reč o celovitoj posvećenosti Bogu. Ovde je reč o molitvi. Ovde je reč o tome da je čovek jedno i jedinstveno i celovito biće i da se ne može podeliti na spoljašnje aktivnosti i na unutrašnji život. I reč je o tome da onaj koji misli da spoljašnjim ispunjavanjem zakona Božijeg može biti savršen bez smirenja i bez molitve koja prožima svaku misao, svaku reč i svako delo, koja je disanje svakog čoveka koji veruje. Bez molitve, dakle, ni jedno delo koje je posvećeno bilo kome ne može doći do svoga vrhunca i do svoje punoće. Dakle, treba i služiti, ali svako služenje bližnjem mora da bude posvećeno Bogu najpre. Služimo bližnjem jer služimo Bogu. Zato što hoćemo da budemo blaženi, kako kaže sam Gospod, ne samo da slušamo njegovu reč, nego da je i držimo. Potrebno je služenje bližnjem, učestvovanje u njegovom krstu, u njegovom raspeću, kao i u njegovom vaskrsenju. Ali to ne može biti ostvareno
bez sobstvenog raspeća, to jest bez svesti o tome da sve što jesmo i što činimo pripada Bogu i zato služimo jedni drugima. Jer služimo Bogu i služimo Bogu pokazujući i potvrđujući to svoje služenje, služeći bližnjem. I Presveta Bogorodica je najbolji mogući primjer upravo tog celovitog, potpunog, čitavim svojim bićem posvećivanja sebe Bogu. A u tom predavanju Bogu stoji suprotno onome što je survalo čoveka, suprotno gordosti i samoljublju, srebroljublju i slavoljublju, a to je smirenje. Smirenje koje nema granica. Smirenje koje podrazumeva da i onda kada ne razumemo, kada nam ništa nije jasno šta se zbiva u našem životu, kada nema logike po kojoj treba da otrpimo i pretrpimo poneko stradanje, gonjenje, klevete, jer smo sve učinili kako treba, sve po pravilima, po zakonu, po zapovestima Božjim. I logično bi bilo, po logici ovoga sveta, da očekujemo blagoslov i blagodat, da očekujemo lakoću i ugodan život. Ali logika ovoga sveta ne može da smesti u sebe logiku ljubavi Božije, jer ljubav podrazumeva žrtvu i raspeće. Ona zahteva istrpljenje i smirenje. Da, važno je da ispunjavamo, da držimo zakon Božji, reč Božiju. Ali da imamo smirenja koje je istrpljenje, da dočekamo da se Bog projavi onda i na način na koji On hoće, kada je to nama najpotrebniji, kada je najbolje za nas. Kada otkrivanje slave Božije i blagodati njegove u našem životu neće biti iskušenje koje će nas odvesti u samoljublje i gordost. Smirenje Presvete Bogorodice ide protiv svake vrste logike. Onoga trenutka kada je se anđel javio na blagovesti i kada je saopštio nemoguće, kada je saopštio neshvatljivo, kada je obavestio o tome da će od Duha Svetoga začeti, bilo bi logično da pobegne, bilo bi logično da pomisli da je to iskušenje, jer kako može nesmestivi Bog biti smešten u utrobu ljudsku? Kako može onaj koji je stvorio svet postati stvorenje? Kako može onaj što nema ni početka ni kraja biti smešten u vreme i prostor? Ali Presveta Bogorodica, budući da je imala smirenje, budući da je držala reč Božiju, da je služila i da se molila neprestano, iako ne razume, rekla je jednostavno, neka mi bude po reči tvojoj. I sva tajna duhovnog života sastoji se u tome, da bude po reči Božjoj, da bude po blagoslovu njegovom. Oče naš, neka bude volja tvoja. Reči koje nam je Gospod ostavio da se molimo njima, nas na to pozivaju. I evo, neka bi Gospod dao da danas, slaveći vavedenje Presvete Bogorodice, uvek imamo nju kao zaštitnicu, ali imamo i kao primer za ugled, kao pokretač,
da nikada ne zaboravimo to jednostavno. Neka mi bude po reči Tvojoj i slava Ti Bože na svemu. Slava Ti Gospode i sada ovde među nama, ali slava Ti i na nebu i u carstvu Tvome, gde si jedan u Trojici Bog, Otac i Sin i Sveti Duh. Amin.